Gospodine Kostiću, krenula je ova godina, što se slobodnih zona tiče. Prošla godina bila je u znaku afirmacije slobodnih zona Srbije, ja bih akcentirao posebno slobodnu zonu Pirot. Akcentirao bi takođe i brojne nagrade, ali probaju svet vas lično, a samim tim i svega onoga što vi radite. Ono što je u ovom trenutku interesantno, a o čemu bi da pričamo, to su vaše nastojanja da stvorite još bolji milje ovde u Srbiji, s obzirom na to da, o tome smo razgovarali, Makedonija je razumela zahteve tržišta i počela da menja svoj pristup kada su u pitanju uslovi. U tom smislu vi pokušavate kod vlade Srbije da obezbedite bolju investicionu klimu. Gde smo u ovom trenutku i da podsjetimo na vaše zahteve koji dugo traju? Pa, slobodne zone Srbije nisu više tako konkurentne kao što su bile. Normalno one jesu konkurentne za velike korisnike, ali nisu konkurentne za male i srednje preduzeće. Onda smo veliki korisnici za velike investicije dobiju specijalne pogodnosti ugovorom sa vladom, normalno po zakonu, tako što dobiju i poreske olakšice u smislu poreza na dobit. Međutim, male i srednje preduzeće time nisu pokrivene, znači zato što je za dobijenje ovih pogodnosti koje država daje sada po zakonu je potrebno zaposliti više od 100 ljudi, imati veću investiciju od 10 miliona evra i tako neke specijalne stvari ili veoma velike stvari koje male i srednje preduzeće ne mogu da sprovedu. Mi smo baš zbog toga da bi male i srednje preduzeće mogle da razvijaju svoje aktivnosti u granicama slobodnih zona, tražili, reći ću samo dve stvari. Jedna je da je porez na dobit u privrednih društava u slobodnim zonama bude na nula, ne 15%. To je mera koja u stvari znači da neko je već došao, počeo proizvodnju, uposlio ljude, počeo da pravi dobit, a onda mu kažete, sad ne moraš da daješ tu dobit zato što si ti došao ovde zbog te mere. Tako da ta mera ne iziskuje nikakve pare nove, niti je planirana u budžetu prihod od toga, tako da mislim da nije neki veliki problem, tako su nam rekli ministri i financija i privrede, mi očekujemo da to bude sprovedeno ove godine. Druga mera o kojoj smo pričali je, primetili smo ovde u Pirotu da mnogo lakše se investitori odlučuju da rentiraju objekte umjesto da grade svoje. Tako da bi uz pomoć države, uz pomoć grada trebalo graditi objekte u granicama slobodnih zona koje bi onda rentirali malim i srednjim preduzećima, to je takozvana inkubacija proizvodnih aktivnosti. Mislim da ta mera bi pokazala prave rezultate zbog toga što mi u Pirotu kad god izgradimo neki objekat veoma lako ga izdamo, a s druge strane se mali i srednji preduzeće teže odlučuju da grade svoje objekte. Verovatno je potrebno izvesno vreme dok stanu na noge. Te dve mere mislim da bi veoma su konkretne i mislim da bi one dale rezultate. Dobro, ovo je pitanje za Ministarstvo privrede ili Ministarstvo financija, ali ću pitati vas, obzirom da ste u kontaktu sa njima, šta njih rukovodi da ne shvate ili ne prihvate vaše predloge? Mislim da su oni shvatili i prihvatili, ali verovatno još nije došlo red i vreme za to. Rešavajući ove stalne probleme, gaseći vatru na sve strane, mi znamo da je u trenutku veoma teška ekonomska situacija u Srbiji, pogotovo je teška na jugu, pogotovo je teška recimo u Nišu, regionalna privredna komora ima podatke kako to izgleda u odnosu na celu situaciju u Srbiji, tako da nije sjajno stanje. Verujem da će pitanje investicionog miljeja, znači investicione klime, poboljšanje investicione klime veoma brzo doći na red. Rejting slobodne zone Pirot, dolazim na naš lokal, vaš rejting, s obzirom da ste čovek koji kada su u pitanju slobodne zone je dosta toga već uradio, a i vaša doktorska titula je direktno vezana za ovo što rade slobodne zone. Pa u tom smislu, šta bi to još trebalo učiniti za još jači prodor slobodne zone Pirot ka svetu? Pa nama će trebati, ukoliko bi se javio stvarno neko veliki investitor, mi nemamo zemljište za njega. Znači, sledeće što bismo trebali da uradimo, to je da obezbedimo zemljište za malo veću investiciju. Na ovoj lokaciji mi imamo otprilike još možda jedan hektar zemljišta koje bismo mogli ponuditi, ali to je nedovoljno ukoliko se pojavi neko jak.
Međutim, neće se pojaviti niko tako veliki dok totalno ne sredimo o čemu sam malo pre pričao, znači investicionu klimu koja će ga privući. Naša ideja da se selimo na novu lokaciju, to jest da se pripremamo za novu lokaciju, ali za to je potrebno normalno novac. S druge strane, treba da nastavimo naš projekat logističkog centra u saradnji sa Vladom Republike Srbije i sa nadležnim ministarstvima. To je sledeća stvar koja nas čeka, u kojoj ćemo da radimo. I normalno, potrebno je da na neki način svi zajednički na tome radimo. Pri tome mislim na državu, na vladu i nadležne ministarstva, na opštinu Pirot i na slobodnu zonu. I mi smo uspeli da napravimo jednu investicijnu klimu, mikroinvesticijnu klimu u samoj zoni. Znači imamo jeftine usluge našim korisnicima, imamo gradske pogodnosti za izgradnju i eksploataciju objekata, pogodnosti koje daje zakon o zonama, ali i to nije dovoljno. Moramo imati još. E sad dajmo o tim pojedinostima. Mi smo dobili informaciju, objavljena je da se zainteresovani za kupovinu 1. maja, pretpostavljam da je to u okviru ove priče širenja obezbeđivanja prostora. To je jedno. Drugo, što se tiče terminala, tu ste već duboko zašli, dobili određene papire. Šta još treba da uradi sad i vlada da bi mogli da tako kažem, da budete još spremni da dalje realizujete projekat? Najprve prvo. Što se tiče u 1. maju, mi smo dali svoj zahtev, novi zakon o privatizaciji je omogućio da se direktno daju pogodbe za delove kompanije koja do sada nije stala na noge. I to je jako dobro bilo, u to vreme ministar privrede je u regionalnoj komori Niš baš istakao da je to još jedna mera koja će ubrzati završetak procesa kod onih kod kojih to nije završeno. Na neki način završetak agonije kompanije. Mi smo dali ponudu da kupimo 8000 kvadrata, dali smo i onu cenu koju smo mislili da je za to dobra, pravična. Drugi su dali za delove 1. maja i sada očekujemo da Ministarstvo privrede odluči da se ide tim modelom. Postoji mogućnost da Ministarstvo privrede odluči da ide i drugim modelom, modelom stečaja. U tom slučaju bi se cijela stvar dosta produžila. Verovatno bismo mi opet mogli u tom procesu da tražimo kupovinu, ali ja pretpostavljam da će to... Ekonomisti kažu da to ni za Pirot, ni za 1. maj nije dobro. Pa i ja isto mislim da nije dobro, mislim da je treba raditi brzo rešenje, kako da kažem, jedan hirurški zahvat i završiti s time i onda ići napred. Mi smo sigurni da ukoliko mi ili kompanija koja bi napravila neku proizvodnju u bivšoj trikotaži 1. maja, treba im dati odmah. Mi ukoliko to kupimo normalno ugovorom sa ministarstvom, mi ćemo istog momenta to staviti u funkciju sa našim zainteresovanim investitorima. Ima dosta oni koji žele da rentiraju objekte, rekao sam. Normalno, oni žele da rentiraju nove objekte, mi ćemo morati da uložimo malo u sređivanje tog objekta i to je otprilike ono što je naš cilj. Što se tiče terminala? Što se tiče terminala, sada mi smo svoj posao uradili, opština Pirot i mi kao zona. Urađena je prvo pred-feasibility studija, pa je urađena postupak feasibility studija novcem Evropske unije. Ona je pokazala isplativost. Prema tome, intermodalni terminal ili logistički centar Pirot može da bude isplativ. Nismo mi radili elaborat, radila je Evropska unija, on verovatno košto, ja pretpostavljam, više od 1 milion evra, ne znamo tačnu sumu i zato što su oni to i finansirali. Stručnjaci su radili njihovi i to je po meni čvrst dokaz da tu postoji isplativost projekta. Sada je potrebno da jedno od ministarstava, mi već sad pregovaramo s ministarstvom građevine, bilo je do sada kod ministarstva privrede, da stavi to kao svoj projekat i u pregovorima sa Evropskom unijom obezbedi iz evropskih fondova tih 12 miliona evra da se to izgradi. S druge strane, opština Pirot treba da otkupi zemljište za to i to bi bilo ulaganje samo Pirota. Slobodna zona Pirot bi tu bio neki operater na samom tome, stavio to u režim slobodne zone. Mi već dugo na tome radimo i ja se nadam da taj projekat neće stati. Kraj godine bilansi se prave, kako ste procenili sa finansijske strane, s obzirom da je tu opština jedan od, da tako kažem, saradnika. Kako ste procenili, da li već izlaze prvi podaci o poslovanju? O poslovanju slobodne zone? Da.
Slobodna zona svake godine posluje, što se tiče finansijskih pokazatelja, preuzeće za upravljanje slobodnom zonom bolje i bolje, tako da i ove godine smo bolji nego prošle, a bolji nego, mnogo bolji nego pretprošle, tako da stalni je rast, on nije spektakularan, ali mi imamo stalni rast parametara poslovanja, imamo sve veći broj korisnika, imamo da naši korisnici povećavaju proizvodnju, tako da što se toga tiče sam zadovoljan. Mi moramo da shvatimo da u ovom trenutku već godinu dana velikih investicija u Srbiji nema. To je ono što sam pričao pre toga, mi moramo da stvorimo takvu investicijnu klimu, a onaj deo u kome se ja naročito brinem je šta se dešava u slobodnim zonama. Verovatno će investicijna klima i širi pojam od toga, ali ono kad bismo uradili ono u zonama o čemu sam pričao malo pre, ja verujem da bismo mogli da imamo mnogo veći uspeh. Ja sećam, prošle godine je opština kao suvlasnik ili akcionar, ne znam, vi ćete mi ispraviti, akcionar, da, imala određen iznos kad su u pitanju dividendi. Tako je, mi svake godine delimo dividendu našim korisnicima, mi imamo jednu odluku da nekoliko godina nećemo deliti dividendu, nego ćemo to, taj novac iskoristiti za naše preseljenje. I upravo i zbog toga smo mi na neki način, da, na neki način, znači da ulažimo, da investiramo, zbog toga smo i mogli da potražimo da se prijavimo za kupovinu u objekte 1. maja. Naš je cilj da te dividende upotrebimo za dalji razvoj, a onda će doći još veće dividende.